Saradnja u oblasti energetike i zajedničko tržište samo je početak projekta koji bi obema zemljama doneo veću konkurentnost na ostalim tržištima. Neke stvari možemo da uradimo vrlo brzo, ističe Ana Brnabić, ali i odlazi korak dalje, podsjećajući na jednu dobru staru ideju koja uključuje još dve zemlje, Rumuniju i Grčku. Ono što je predsednik Aleksandar Vučić pokrenuo još kad je bio predsednik vlade, a to je kvadrilaterala između Bugarske, Srbije, Rumunije i Grčke, zato što je opet to nešto gde ukoliko se mi držimo zajedno, ukoliko zajedno razmišljamo o zajedničkim projektima, onda će i naša energetska sigurnost i stabilnost i svaka druga sigurnost biti na mnogo većem nivou, tako da bih ja opet volela da nakon izbora u Srbiji, kogod bude na vlasti, da to bude jedna od važnijih tema, zato što mislim da ti formati multilateralni, u ovom smislu kvadrilateralni, imaju mnogo potencijala za ovaj deo Evrope i da je bilo pametno što smo ih tada pokrenuli. Premijer Bugarske kaže da je uveren da bi Balkan, gde živi 65 miliona ljudi, uz uklanjanje granica i zajedničko gasno i energetsko tržište, mogao da postane najbrže rastući region. To je deo naše vizije, potencijal postoji, poručuje Petkov. Na Balkanu ima 65 miliona ljudi i ako možemo zajedno da podignemo granice, da smo svi deo evropske porodice i da imamo zajedničko energetsko tržište, naši preduzetnici da zajedno formiraju kompanije, mi bismo trebali da postanemo najbrže rastući region u Evropi. Tako da je vizija upravo u tom pravcu. Vizija je kao deo evropske porodice, ali i kao prevazilaženje svih prepreka za ekonomski razvoj i potencijal postoji, mi samo treba da politički pomognemo da to postignemo. Robna razmjena Srbije i Bugarske iznosila je prošle godine rekordnu 1,3 milijarde evra, a Srbija zabeležila suficit od 100 miliona. Započeti i planirani projekti dodatno će pogurati ekonomsku saradnju i robnu razmenu, a od nje će direktnu korist imati i bugarska nacionalna manjina koja živi u pograničnom delu, ocenjuje Ana Brnabić. Svi ti projekti će doneti konkretnu korist bugarskoj nacionalnoj manjini u Republici Srbiji, tako da ja pre svega konačno vidim i ovaj gasni interkonektor koji smo krenuli da radimo od 1. februara kao konkretan benefit, zato što će nam omogućiti mnogo lakšu i mnogo bržu gasifikaciju čitavog regiona, konačno istočne Srbije i južne Srbije, i u tom smislu mnogo bolji kvalitet života za građane u tom delu Srbije, a od kojih je značajan broj upravo u opštinama kao što je recimo Dimitrovgrad ili Bosilegrad su pripadnici bugarske nacionalne manjine. Saradnja dviju zemalja može biti još bolja u pogledu trgovine, ekonomije i zajedničkih investicija. Srbiji je zbog stabilnosti Zapadnog Balkana važno da vidi napredak na evropskom putu i naših partnera u Severnoj Makedoniji, Albaniji i Bosni i Hercegovini. Zahvalni smo Bugarskoj, što pokazuje posvećenost u rešavanju otvorenih pitanja kako bismo svi imali jasnu evropsku perspektivu, poručuje Ana Brnabić.